Humoristički show Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Tetka Slavika? Izvolite! Jesi vi to krijete od nekog ili ste čoravi, ne daj Bože? Krijem se! Sakrila sam se za novinu, vidiš ono patrlče uz kiosk što stoji? Vidim. Dečak? Da. Pa na neviđeno sam zakazala sastanak sa njega, jebemni mu lebarnik, sad tak vidim kad sam se prišuljala na šta liči. Pa daj to je. Jo, zagrizo ružu, znak raspoznavanja, smo govorili da on zagrize ružu, ono trnovita ruža, razglabavio vilice. Na šta liči čovek? Curiki da se brio sa tupim žilete, pa ne strašno. Pa ko veli me sačekam autobus odena, i da bežim kod kuće, pa ja kod kuće imam Jelenka takvog. Ali ću baš s njega da izlazim. Cijelo jutro tražim. Intervju sa Sašom Vazićem, pa sve molim po komčiluku da mi daju novine, niko neće. I vjeti novine, čitala sam. Molim vas, dajte mi, samo da pročitam, vratit ću. Ma ne moraš, čitala sam ja to, nemaš problem. Hvala vam puno. E, Slavojka, kako ste? Gde ste, muškarčine? Ja malo kuliram odena. Ja čekam autobus, pa ko veli malo da udanem vazduh, čudo ne pada kiša. Pa. I razmišljam nešto, doktore, možda ste vi stručnjak za to. Baš jutros pogledam se u ogledalo i nešto mi pada misao na pamet. Jel će s godinama mene da se izmeni ovaj moj izgled fizički? Pa, Slavojka, promenut će se ako budeš imala sreće. Ako budeš imala sreće? Jebite to li babi tvoj! Ti mene tu! Ne maš me! Bitango ni jedna. Pa nije. Ja prijateljski razgovaram. Jeste vidi? Ne, bezobrazno. Ne učiti. Da razgovaraš sa nepoznatim ili sa poznatim. A mene nepoznati pratu kako izađem iz kuće, stvorim vrata. Buljuk muškaraca, neki dečaka, lepotana, mene prati stalno. Stalno me prate. Slavojka, a što se ne okrenete, pokažete im facu. Oni će da se razbeže. Aj ti, da vemu ti te, lepanik tvoj. Što je bre ovo? Jeste videli to, Slavojka? Videla sam, siće, videla sam. Kako god se okrenem, dupe mi pozadi. I čuo mi je u kesu. Gojko! Gojko! Šta je? Pa ti si meni donio kečigu za ručak ovdje. A mi nisi donio pribor. Koji pribor? Pa recimo u vilušku, evo, sve sam skoro pojao. Zablato. Za ribu nije ni predviđena viljuška, to nije obavezan pribor za jedanje ribe. Pa zašto mi onda nije si donio kašku? Dobro će ti to kašku malo posle. Ventola ili belo... Je, za vas nešto bilo od ovog ovde. U redu, sve u redu. Da, baš mi je drago, znači nije. Koliko? Ili... Jesmo ovde imali... A to mogu kola, je zaboravila već. E, pa sam zaboravila si. Pa ga zbog toga... Pa ni, jedna je ladna, jedna je vruća. I sad imamo takozvana Gojkova smeša, jeste, to je kombinacija toplo-ladno. To je kao na futbalu, razumeš? Dođeš u jakni, a ovi te protivnički olade 3-0 u gostima. I to su onda 3 boda i to je to. E, tako. Hvala. Đole, kako ti ide, reci, došao do zavu? Fast file. Fosfat file, tako je. Varm front, heno. Dobro, jedna je tvoja, druga je moja. Ja se pitam, kako to da nemate kafu na jelovniku? Nemam kafu na jelovniku, jer je ovo jedan čister restoran. Baš sam malo pre izbrisao kafu sa jelovnika. Dobro, jedan obrisao sam i rogove i sve. Čije pivo? Ko je zvao pivo? Ja. Moram da sačekaš mnogo ladno, burazeru.
bilo je do motora. Puzo, donosi ti škepiće posle, samo da danem dušo malo. Ili, kako tebi ide, ali da mi kažeš ovako iskreno. Sluša ti kažem, jezda mi je jako bilo milo što na VM novinama vidim mog omiljenog spoštrova. Stručnjaka ovoga Stepanovića. Je, da, Dragoslav Stepanović. Ali bre, otkuda me se čekaju grčke novine na stolu? Pa, če, zato imaš Srbina na naslovnoj strani. Aha, što se tiče inostranih novina, šta čitaju tamo ona dvojica? La Gazeta dello Sport. Dello Sport. I za tebe Đole čita englesku novinu Daily Star. Aha, baci pogled na Puzu. O, oni neki još severnije nešto iz moje. To je erotski... časopis iz Norveške. Iz Norveške. I šta ti sad tebi fali, što ti dopala grčka novina? Pa kad ja, bre, što nam je grčka tu uz guzicu, ne razumem šta piše ovim grčkim novinama. Kako će oni da razumeju italijanski, engleski, norveški? Možda će kažu su oni poliglote, ja? Ne. Pa da sam ja Dunstan Malija. Jok, nego, hoću ti kažem, je to moj novi poslovni princip u okviru mog separea, a sve zajedno u okviru dva jelena. Burazeru. Mora da se čita. Mora se čitati. Ovaj narod ne sme da se zaparloži i samo da gleda televiziju, da gleda utakmice, sport i ostale košarke. Mora da se čita. Sad je bio sajam knjiga. Mora se čita. Pa znam, ali ja ništa ne razumem od njega. Pa, Burazeru, zato sam ja instalirao simultanog prevodioca. Ko ne razume, ja mu prevedem i naplaćujem jednu marku po članku. A ko je prevodilac? Ja. Ti? E, panjke, si prevodilac, baš me zanima, ovo vidi neki članak, a ima neko srpsko prezime, Tesik, Tesik, ne. Imaš marku za honorar? Ma imam, nije problem, nego daj vidiš da ne razumem, baš me interesuje neki konjički sport, viš da ima slika konja, konjizam izgleda nešto u pitanju. Tešić Sloba, Teške, vlasnik Ergele iz Šapca, preksinoć oko 01:20, zateko svog najboljeg džokeja, mađarskog džokeja Tolvaja, nas svojoj supruzi u svojoj spavaćoj sobi. Pa čitaj bre, dalje prevodi, ajde. Pa sad dolazi najglavnije. Ajde. To je još 50 Ma dobro, nemoj da me držiš u nezveze. Pošto je razgaćenog džokeja uvatio za perčin i preizbacivanja sa terase, gospodin Teške mu je rekao, to Tolvaj, džokeju moj, ovo je sad malo sitnije, od danas više ne jašeš za mene. To mi rekli bi razvijek. Jao, kakava perijanic. Pa to ste vi, Čika Kavr. Kako dobro izgledate, šta vam je? Pa evo, spremam se, idem večeras na neki maskembal. Na maskembal? A kakvo vam je umetničko ime? Umetničko ime? Pa, na primjer, neobrijani grizli. Neobrijani grizli, kako vam pristati, super fantastično. A Čika Račo, nisam vas videla do sad. Je li vidite na maskembal isto? Ne, idu ovi moji troje iz kuće. Imaju tezgu. Tezgu? Da, pa moja žena cepa bubnjeve, sin drnda gitaru, a tašta duva. U gajde. A, u gajde. Pa, pošto je to neki kao bal maskembal. Blago, vama, vi imate pravi porodični orkestar. Da. A šta vi tu radite? Pa, ja tu sve to trpim. Nema ti ga više onaj drugar tvoj, Cobi. Ne vidje vas zajedno da dolazite na košarku, uopšte vas nema. A sine, ja sam malo izduo tu košarku, sad se bavim nekim kamernijim sportovima. Jeli? A Cobi, sine, on se oženio pre pola godine. Cobi se oženio? Nažalost. Še bre, nažalost, pa to je baš super. Super. I nije toliko super, sine. Ova mu žena džvanjka špionira, ljubomorna ko pas, evo. Znaš ti kakva to riba. Ima mu pod kontrolom i stari imenik i nove telefonske razgovore, ma ne pite. Pa jeste, baš bez veze ti kažem. Pa, u stvari i nije. Jebote, ti daš pojma kako su njeni ovi roditelji Purišići, evo. Koliki je ona, mi razumela, evo te, opremila kompletan stanik,
ona elektronika, sve živo još mu kola kupili, ma ne pitam. Buržujka neka, a? Pa to je lepo. A? Lepo, lepo. Pa, mislim, i nije baš lepo. Kako sad nije lepo? Kako možda ne bude lepo? Pa buržujka, bre, bak iz gluv. Sine, ona je toliko inicijativu imala da je unela lovu u neki samostalni posao, investirala u pogrešnom pravcu i... Ukenjali su se, bre, totalno, bre, došlo do popisivanja stvari, sve im izdali iz kuće, bre. Pa nemoj da kažeš, nije baš sve propalo. Pa dobro, nije baš sve, ostala neka kinta. Pa ostala, normalno. Kupili neku kuću, napravili na Dušanovcu, na sprat, sprat i po. O, pa to je onda nešto super, čoveče. Pa i nije super. Pre nedelju dana javio mi se ovaj glavonja Cobi, kaže, baki, ako ćeš da mi veruješ, kaže, izgorala nam kuća, oni sklepali loše instalacije, radili kuću za tri nedelje, evo te, on izbio požar, sve izgorilo. To je onda sranje, to ne valja ništa. Ne valja. E pa Cobi kaže da nije sranje, kaže, to moja je najbolji događaj od kad sam ženio. Kako? Kako, bre? Pa u kući, dok je bio požar, ostala tašta njegova. Pa... Samo su našli zlatnu protezu i srebrni esak za 6 osoba. Što onda ne? Tres, cuatro. Dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu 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 ribu, dai. Dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu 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 ribu, dai. Ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai. Ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai. Ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai. Ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai. Dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu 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 ribu, dai. Dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu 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 ribu, dai. Ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai. Ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai. Ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai. Ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai. Opa. Ojca. Zvekite, zikite, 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 zikite. Dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu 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 ribu, dai. Dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu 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 ribu, dai. Ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai. Ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai. Ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai. Ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai. Dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu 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 ribu, dai. Dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu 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 ribu, dai. Ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai. Ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai. Ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai. Ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai ribu ribu ribu, dai. Pa dobro, bre, a kakvu ribu? E kljukanu. Ja vi prepero čujem. Šta? Punjenu štuku u luku, onda gde veriku u kratke pantalonice i sladoled u fišek o čistu novinu. Skobalj na plotnu, ala sa stihim buc, onda distovana krkuša na starogradski način. Morske cokule pisaći 100 za 3 osobe na žaru, usijena plotna u frizu. Zatim, dimljena somovina, pohabane srdelice, mrena na ražnju. Jel imate goveđinu na alaski način? Imamo i to samo zavijemo da nosite kod kuće. A ja sam vam pričala za ovaj moj slučaj sa učiteljem Časlavom. Pa nije se valjda povredio kad igrao šah. Šah. Nemoj da se jebavaš, bre. Pa kako? Pa bila sam u škole kod učitelja Časlava. Aha. Da intervenišem za ovog malog Javorka mojeg, brtanca. A, Javorka. Roditelji su mu u inostranstvu rade ki gangster bajteri. Ja povelim da pred kraj školske godine malo intervenišem neki roditelj da se pojavi. Da. Pa ja da zamenim. A, ako treba, kuma. Dolazim ja, učitelj Časlav me primio ki direktorku. Kapica, ratluk, sve...
iznabadali onako lečka, kaže, izvolite lepoto, reko, učitelju Časlave, ja sam zbog malog javorka došao da vidim da li mora se interveniše, da li malo da poboljša, malo da mu ga da još i tako to. On otvori dnevnik, kaže, pa vidite, javorko, boga mi, jedinica iz srpskog, jača dvojka iz opšte tehničko, jaka trojka iz fizičko, ali kec, kaže, iz matematiku, iz ove razne nauke, geografije, srpski, to dobro. Tri, četiri, pet kecova, javorko na vuku. Jao! Preseo mi ratluk, presela mi kafa. Nije bila sveža. Nije bila sveža, bre, nego toliki kecovi mali, javorko, da ne može. Rekao učitelju, jebem li ga, pa javorko će da ponavlja razred. Pa jao, kaže, kuj, javorko. Rekao javorko. Kad Časlav se namešti, podigu noge na onaj ostal i kaže, Slavujko, mogu da bi kažem da nema šanse, ali da ponavlja. Pa rekao, što pričate toliki kecovi? Ma kaže, jo. I nagne se Časlav prema meni, pruži mi ruku i kaže, Slavujka, da se kladimo u 500 marke da mali javorko neće da ponavlja razred. I? Šta i? Šta je bilo? Bezobraznik pogodio. Mali nije ponavljao prošao razred, ako može da Kakav je truntar, čovječe? Još onako buckast, da ne kažem truntar. Truntar nema šanse, si ne skine kilažu uopšte. Ne. Kako, čovječe, nema? Ja ga viđam, bre, da mu ga daje po telu, ono, u bodybuildingu pražnjava redovno, bre, u teretani, čovječe. Da. Koji teretani? Pa kod mog čombeta u teretani. Jel, baki, kad se on skinu onu majicu sileđi, ko mi se upišam od smeta? Jel se sećaš? Kad mu koji spada stomačina. On je smešan mi u sakovu, jebote. To je liko i ne može da nađe ribu uopšte. Baš me čuj. E, sad ne može da nađe ribu. Pa ne može, sine, ne. Pa, valjda ne zna jedno. Leti on avionom za Tivat. Negde u pola puta već, ono malte ne pred sletanje. On stiste petlju da se nabacuje ribi do njega, do prozora što sedi i kaže, gospodjice, izvinite, jel i vi letite ovim avionom? Znači, to mu je nastik, znači, ono samo ga odkači, odkuntira do Tivta. Jadno čovječe, mislim, baš nema sreće. Ma i što nema sreće, nego ima prohteve, jebote. On znaš koliko voli da klopa. Pa taj bi sve dao za klopa. I njemu sad važno, a ne, on svaku ribu sine prvo uvuče u šemu, znaš, da malo, da mu nešto skuva, da je proveri, testira. Normalno. I kad god je našao neku ribu koja kuva dobro kod njegova keva, ispostavilo se da ta riba do bola liči na njegovog ćaleta, jel? Tako da nikad nije ušao u trajnu vezu. Nesreća, bre, to je nesreća. Mada u biznisu je jaka fora. A kako se to? Pazi, on, kad je krenuo u biznis, on nije imao prebijenu kintu. A sad? A sad reklame. Pazi, on kad je krenuo u biznis, on nije imao prebijenu kintu. A sad? Pa sad ima 15.000 marona. Uje. Duga. Ovo ga vrati to ne zna kako. Gojko, gde se vi uopšte nalazimo? Pa tačna nam je adresa na uglu bulevara Buceću Čuftice i sokačeta Neše Sese Serafijanovića. A mene ne pitam te, bre, to. Nego u kom gradu, čoveče? Pa ne znaš u kom gradu. Ej, Arso, kupi to lebati do kraja i didi se i spavaj, pa se onda vratim. Čekaj, brate, te pitam nešto. Da li znaš možda koliko ima sati? Da li znam koliko ima sati? Znam. Hvala ti ko u ratu rođe. Nema na čemu. Ovo je ljudi. Jel sve u redu? Sve u redu, zašto? Pa, mislim da jel nema neki primjer bi to. Da. Čekaj, ti... Poznata mi fizionomija. Majke mi, ne mogu da se... Ne mogu da se setim, dakle se znamo na zvojice. Kako, dakle, ja nisam Vidović, a ti nisi Jefta. Od ono kad smo... E, imaš pipiće od mene. Samo da najde neki trezan konobar ti naroče popije nešto. Ili kad si već tu, znaš mi objasni šta je ovde? Ništa mi nije jasno. Pa to je fotografija muve u boji. Ma šta muva, bre? Šta je ovo uz? Uz?
više uz... To je onomatopeja mumuve, to muvljin zvuk, čekaj, koja to... To je italijanska novina, nema veze. U svakoj zemlji muva ima onomatopeje. Onomatopeja muve je zu, a ne uz. Zu. I to je u slučaju kada muva normalno leti. Ali ti vidiš da je ovo rikverc muva. Ova muva leti nazad i onda ispušta uz. To je to. Italijani imaju rikverc. Pa ne, pa to ti je to. Vojko! Evo, dolazi. Vojko! Sve! O čemu se radi ovdje? Sve tu, šta fali? Gdje pivo? U pivo sam, bio sam dole da ti donesem poluladno i zabora. Dono. Što nisi uzo puzino pivo? Pa nisi ga otvorio. A pa čekaj, aj, pa čovjek 45 minuta čeka malu kaži, flašu piva. Ovakvu uslugu, ovakvu lošu uslugu u životu nisam vidio. Ovo je nevjerovatno. Nisi vidio. Ovakve usluge nigde nema. Loše. Pa kad... Ne znaš ti šta je loše, Burazeru. Kad budeš probao pljeskavicu, onda mi se javi. Onda će vidi šta je loše. Da. Ovo je pesma sa mnogo teksta koji mi lično stravično znači. Mnogi se seku na ovu žvaku jer postaje nje su mentalno jači. Postoje reči kraće i duže kojima se ljudi bez veze služe. Znači nije važno iz kog si kraja, trip je da imaš feeling do jaja. Šišam se neopasno, jak sam do bola, vozim ultra mega fancy kola. U backstage-u svi me vole, i Gavra, i Bule, i Velja, i Bole. Sad smo došli do druge faze u kojoj obrađujemo glupe fraze. Iz prostog razloga, mislim, znači, cool je da pričamo ko ponavljači, da splavu u kafiću u teretani, znači, prolaze naši najlepši dani. Jer gde bi inače skockane mace pronašle ovakve urbane face? Šišam se neopasno, jak sam do bola, vozim ultra mega fancy kola. U backstage-u svi me vole, i Gavra i Bule, i Velja i Bole. Casting, booking, lifting, styling, čućeš od svakog jačeg lika. Happening, performance, živa svirka, ljudi u prostoru s fashion vika. Kad mi se ide u diskoteku, uvek me čeka riba u šteku. Ja sam za žurke zakon, zna se svojim imidžom, zračim na mase. Šišam se neopasno, jak sam do bola, vozim ultra mega fancy kola. U backstage-u svi me vole, i Gavra i Bule, i Velja i Bole. Ovo je pesma sa mnogo teksta koji mi lično stravično znači. Mnogi se seku na ovu žvaku jer postaje nje su mentalno jači. Postoje reči kraće i duže kojima se ljudi bez veze služe. Znači nije važno iz kog si kraja, trip je da imaš feeling do jaja. U kafiću u teretani prolaze naši najlepši dani. Jer gde bi inače ovakve mace pronašle sebi face. Sad smo došli do druge faze u kojoj obrađujemo glupe fraze. Iz prostog razloga, mislim, znači vizit karte i upaljač. Casting, booking, lifting, styling, čućeš od svakog jačeg lika. Happening, performance, živa svirka, ljudi u prostoru s fashion vika. Kad mi se ide u diskoteku, uvek me čeka riba u šteku. Ja sam za žurke zakon, zna se, svojim imidžom zračim na mase. E, brate, DJ-ovi rade u punoj formaciji na tri miksete, 6 gramofona, 2 CD playera, laptopu sa efekt procesorom i back svetlom. A ribe... Slavojka, gde ste bili prošle nedelje? Uopšte vas nismo viđali. Vama, ki prijateljski nastrojenim ljudima, mora da priznam. Sprovela sam vikend s jednim dečakim košarkašem na Crnogorsko primori. Mašala. Je tamo lepo sad vreme? Tamo je divno. Mislim, kad je lijepo vreme. Inače, sad bila bura, udarila loše vreme, no dva dana... Obeznanili smo se.
Užas! 2,5 do 3 metra talas. Raskidali su sve. Pomor, pomoranđe, mandoline otpadaju s drveća, one mimoze su im upropaštene. Čamci se sve svuda rasturili, vesla otišla u pizdu, izvinjam se. Ne mogu da mi objasnim kako je to bilo. Na sve strane. Ovaj dečak, košarkaš i ja sedimo, pijemo onaj kapućino, unutra i gledamo kroz izdub napolju drama. Tragedija! Ma kakva tragedija, bre? Ma tragedija, neka žena se davi na 50 metara od obalu. Nemoj da bre. Nemoj. Davi se mi čupomoć, drži se za onu bovu plastičnu i s poslednju snagu vrišti upomoć. I jedan, pa nima ga ovako, 2 metra, kolega od ove košarkaša mog. Ostavi onu lozovaču, skine sakov, istrči napolju, zaleti se do ivice obale, skoči u moru, plivo, boga mi toliki talas bio posle 20 metara, sirotanku, izgubi se u talasu. Izgubi se u talasu, a ova žena i dalje vrišti, upomoć, help, upomoć, ajuta mi. Strankinja pa ne zna na koji će jezik da ju se odozovu ovi pomoćnici koji mogu... Ajuta mi, ljuda. Jedan drugi još veći, vaterpolista, tu, tem kafiću, skine se u gaćice. Izleti napolju, baci se sa lastu u more, samo sa tu lastu je preleteo 10 metara i sad ostatak pliva. Neće mi verujete, na 2 metra kad je došao do ovu ženu što se davila, da pruži ruku da je pomogne. I njega progutu talas i sirotanku. Tragedija, Boga. Tragedija do tragedije. I u tem trenutku, jedan čovek, pa Boga mi ima 60 godina, mršavki moj mali prst. Nema ga nigde, čguljavku gori od mojeg jelinka. Totalno obučen. Zaleti se na obolu da pomogne ove žene, zaleti se i skoči u more. I šta je bilo? Kako je pao tu u more, odmah tu je bučno, tu se odmah i udavio. Tako da mi kaže, tu nije uopšte bilo šanse. Šta znači, bre, ovo gazda? Dobro, kako ve nije sramota da tražite povišicu plate kad nemate pojmo poslu koji obavljate? Avant gazda, time je naš posao složeniji, samim tim i teži. Ovako spore radnike ja do sada nisam imao. Jel radite vi uopšte nešto brzo? Brzo se umaramo, ćale. Aki? Čovječe, šebio sam nam apotekom u tvojoj ulici na kul, eto je, o te, o čemu se radi, saobraćajka neka gadna je. Ma jok, bre, nije se... Sve srušeno je. Mega Deki na televiziji reklamira neki dead rat, smrt pacovima neki preparat. Aha, pa? Još ima i slogan, nema ša da vas brine, pacov sigurno gine. Čekaj, hoće da kažeš da je Mega Deki razlupao apoteku. Jok, bre, sine, pričavam genezu čitavog slučaja. Genezu. Moja Keva gledala reklamu, u toku nekog kuvanja, onako u kecelji, sa ovom kutlačom u džepu, samo zgrabi novčanik i sljušti se dole, to je 2 zgrade od nas. Znam, tu odmah. Uleti u apoteku i kaže, komšinice, molim vas, 2 kutije dead rata, smrta pacovima. Kaže, dokaću im na kraju. Mi u podrumu u sinoj, bre, imamo neko leglo, jebote, već mesecima traje. Sad, moj Boža, kao potpredsednik udruženja zaštitu životinja, ne da se ni jedna životinja tamani. Keva paca, oje. Keva poludela, ima neka 2 debela samo čekaju dnevnu štampu. Ovamo oglođuju sve živo od zimnice do sanki. Razbijaju. I sad Keva sad će da im doka, znaš. Kad ova apotekarka kaže, izvinjavam se komšinice, ali samo na recept. Kako bre na recept? To je neka fora, kaže, to je preparat, može samo na recept, još dopunski pečat od ovog psihijatra. Šta, psihijatra da pregleda pacove, jel? Ne. Še, nego ovoga ko će da kupuje ovaj dead rat. Sud moje Kevi ništa nije jasno. Kaže, e, komšinice, kaže, to sam ja, vaša komšinica, jebote. Ja sam Bakijeva Keva Božina žena, mislim, znamo se, stalno uzimam kod vas sve živo. Ma kaže, sve to lepo, ali ne mogu da vam dam da vas ne bih imala na duši. Eto ti sad. Pa si gleda moju Kevu i kaže da vas ne bih imala na duši. Moja Keva se nagne onaj pult i kaže, šta je bre ovo? Ili je vama ličim neku suicidnu osobu, a? A šta je to suicidna osoba? Pa to je ona što će se ubije. Sklona samoubistvu. Da. Kaže, šta mislite da ću ja da se srokam s tim otrovom, a? Kad ova veštica jebote iz apoteke skine naočare, nagne se i ona Kevi u facu i kaže, pa pazite gospođu, da ja izgledam ko što vi izgledate, pa ja bi došla, kaže, u iskušenje. Njegu, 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 nj
Moja kjeva izvedi ona kad je počela da lomi one stakle. Je li ovaj lek pouzdan za ćelavost? Šti šališ, bre? Turaj to u džepu da ti ga neki ne ukrade, pa to je najtraženije na tržište. Pa ne bi ti ga za skupe pare prodavala da ne valja. I drugo, više ko je pakovano, bre, flastificirano u koži. Jao, moj puzo. Sturaj tu, meni samo još dva komada ostalo, bre. Znaš, sam ja generalni zastupnik za ovo područje. Ja sam ta koja je prodala već 300 komada. I daš kako uspjeva. Jablan je mazo ćelu. Brada mu izašla. Mojem Jelenku pretršavila frizura totalno. Pa ti će za 5-6 nedelja da me zoveš, da mi kažeš Slavujka, na koju stranu da turam razdeljak? Ima te zovu, bre, Veseljko, a ne Puza. Samo to, 6 puta dnevno po 2 komada. Pre i posle jela. I nema, pazi, Slavujka kad ti kaže. Ja sam iz zajebanciju turala malo, pa pogledaj, vidi. Pa jesi od ovog leka dobila tako bujnu kosu? Nije, Puza, od ovog leka nisam dobila bujnu kosu, nego sam dobila vikendicu, pa onda šporet na plin, sportski auto dvosed, onda imali smo dalje još jedan frižider. Doktore, kad osoba ima permanentno, svaka 2-3 mjeseca ovu anginu gnojušu. Gnojušu. Da, gnojušu, mislim, ono, znate, sve komplikacije, temperature, sa maltene ispuštanjem duše, ne možda se govori i tako. Šta onda takva osoba treba da preduzme? Rađe, pa mene malo čudi da vi kao intelektualac takvo pitanje meni postavljate. Pa vi ste stručnjak, ako velim. Pa dođe se lepo kod mene, izvršimo operaciju krajnika i rešim problem za sva vremena. Nemojte da pričate, a da li je možda... Jednostavno. Ta operacija ume da bude smrtonosna, mislim da ne uspe, pa da pacijent... Pandrkne. Gospod Račo, to je prilično jednostavna operacija, ali desi se, recimo, u 1000, u 2000, od 2000 operacija, da jedan može da se desi, da se skocka tako, pa da pandrkne. Pacijent, da rikne, molim se. Komšija, kad bude 2000 operacija kod vas, obavezno da mi javite da dovedem taštu. Da vas molim, i da je onda. Oj, milice domaćice, direktno ti ljubim lice. Ću nabučem neku klicu o tu tvoju kijavicu. Oj, milice domaćice, uske su ti farmerice. Oprve ti pijavice i veštačke trepavice. Cico, veštico, cico, veštico, Božje stvorenje, više volim da te ljubim, no da jem pečenje. Cico, veštico, cico, veštico, Božje stvorenje, više volim da te ljubim, no da jem pečenje. Aj, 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 aj. Oj, milice domaćice, direktno ti ljubim li. Ću nabučem neku klicu od tu tvoju kijavicu. Oj, milice domaćice, uske su ti farmerice. Obrve ti pijavice i veštačke trepavice. Cico, veštico, cico, veštico, Božje stvorenje, više volim da te ljubim, no da jem pečenje. Cico, veštico, cico, veštico,
Božica Božje stvorenje, više volim da te ljubim, no da jem pečenje. Aj, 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 aj. Molim za malo pažnje. Svečano objavljujem da sam noćas završio svoju prvu knjigu. I obećavam da ću za mjesec dva da pročitam i drugu. Jeli, kakva je bila pljeskvica? Pljeskvica je, da ti kažem, bila mnogo bolja nego usluga. Odlično je bilo. Jel ti to mene zaje? Ne. Rođače, pljeskvica je super. To mi je drago. Htio sam da se konsultuješ s vama. Vi ste mudri ljudi. Moje kolege ugostitelji obično oglašavaju, dođite kod nas, mi vam organizujemo svadbe, rođendane, još to je već strašno uobičajeno. Pa je. Pa, ali ja moram da nešto provalim novo. Nešto malo koncipirao, što mislite kad bih oglasio da ovdje kod mene u lokalu može da se proslavi razvod braka? Pa da ti kažem, ne bi loše bilo, dobra ideja. Originalni. A potrebe su velike. Jer stalno se neko razvaljuje. To nema. Pa pazi, još im se nisu izgužvale one slike u novinama što su objavili kako su se srećno venčali, a već krk, kroz godinu pa dana vi vide da nisu... Ma nekad i pre. Nije to ko mi što smo, jel ja sa Vidom živim to tolke godine. Ali, mislim, sad je već prošao mi rok za razvod. Imamo sveže razvode, ja imam svežu klopu, sveže piće i... Odlično ti to. Usto i, eventualno, proslava registracije kokola. Čekaj, zašto registracije? Čekaj, pomolim te. Koliko ljudi bi častilo sve živo što se provuko kroz tehnički pregled? Tako, u pravu sam. Onda se su skupe prijatelji, onda rođaci sa ženama, dedecama, tu se on dojavi, čuvače da prošlete tehnički pregled. Malo se provesele. Svi se provesele. Nego da te pitam, šta si ono studirao? Veterinu. Veterinu? Pa, nismo onda kolege. Ma nema. Možeš tako da me zoveš? Ma ne, evo u malom procentu, ja sam to krenuo pa sam... Za bataliju? Pa, za bataliju prešao ugostiteljstvo. Ugostiteljstvo u nas nije. A šta ti je najteže bilo dok si studirao veterinu? Najteže mi je, Burazeru, bilo za to malo vreme studiranja da otvorim pivsku flašu na vrata od studentske sobe. A o zubima da ti i ne govorim. Ja sam batalio studiranje u ovom. Šta onda biva? Pa znaš ti koliko njega, njegov čali izludi, evo, sa onim primetbom. Popra, ovaj pobenaj, jebote. Kaže, digne mi se, kaže, pritisak na 6 atmosfera. Hoću da polovim, kaže, ne znam šta bi mu uradio, zgromio bi ga, jebote. A čale mu drčan, onako mali picopevac, znaš, ume da razjari čoveka, pa njegova keva zato i ostavila njih i otišla svoje vreme. Pa jes. I on kaže, on mi se, kaže, unese u lice, kaže, dalje tvrdi, kaže, ono što nije, kaže, taman da ga, kaže, hoću da ga, bre, kaže, da ga pičem, kaže, i onda pomislim, ma, gde ćeš ruku na oca? I kaže, onda ga, kaže, tako nogom zategnem u bradu i samo ga... Pa ne, pa zna za red. Seš bo znaje. Lepo, učiti ne. Dobre ti, gdje si ti cijele prošle nedelje, te pitam ja čo? Ja sam 10 dana sine bio na kopu. Nemoj da pričaš, si bio na kopu. Šta, na skijanju? Pa sine, bio sam na skijanju, mada ja ne skijam. Ja? Ma da, ma nije bilo mnogo ni snega, a meni baš ono Sneško Belici, oni fazoni sa grudvanjem, to meni ne odgovore, a tamo neke druge fore radim je bio. A je? A bila jedna riba, Valentina. Opa, noviteti, a? Pa, noviteti, a riba je stvarno vrak. Jel? Mislim, ja ne znam kako ova zelena, žuta, brown štampa ne objavljaju njene fotke, to je meni nije jasno što. Tako mračno, a? Ma, mrak, potpuni mrak, ali pazi fora. Što je bilo? Pa, prvo jutro, mislim, posle ovog prvog kresiva, ona meni sine kaže, baki, ti si stvarno car. Ali ja moram ti kažem da ja
ovo zadovoljstvo naplaćujem 100 marona. Opa! O, fina neka riba je. Pa čekaj, mislim, poslovna je riba. Poslovna je vrlo. Pa jebi ga, šta? Da. Ja kažem, nemam problema, bre, nemam frke nikakve. I? Šta bre, odradi mi, 10 dana je bre, sine, odradi mi svako jutro za doručkom, samo je tutnem 100 marona, misliš, posao. Ova na ruke, pa nemaš. I 10. jutro, sine, kad sam ih dao poslednjih 100 marona, rekao, jebi ga ja, idem kući, ona kaže, iz kog si kraja ti, kaže, iz Beograda. Pošto i ona iz Beograda. Rekao, se zdorčila. Kaže, nema da kenješ me. Rekao, zdorčila. Pa kaže, pa, gde tačno? Ja joj kažem, pa kaže, ti mora da znaš, bre, Šibana, mog burazera. Pa rekao, kako da ne znam, bre, Šibana? Pa Šiban mi je i dao soma marona, ako te sretem ovde na kopu, da ti u njegovo ime dam to. Šiban mi je dao. Više kažete, teta Slavka, še će da bude na programu? Jao, kad uključim satelitsku tacnu, Alemanja, Ahen i Arminija iz Bielefeld. Ima da rasturu futbal. Šta su to, futbalerke? Nisu, to su muškici. A muškici? Dobar dan. I, si stigo? Evo. Ništa nema bez Bundesligu. Ja? Da me nije ovi Nemaca. Ja bi propala totalno. A, Rivci. Što igru futbal. Ne znam mnogo, ali trče. Snažni momci, sve mišićavi. Ja? Kako u ruge? Gde si bre ti čak? Evo doneo sam ono što sam obećao. Si doneo? Je li sve tu u kesu? Ne sve u kesu, nego... Jebe ti ova lopeza pa se malo... Dalo od puta, da se se zapuvao uz put. Što mene ovde vrućina. Čega skinem? U jakno. Skini! Ali taj problem će da rešimo sa ovim daljincem sproću aerokondišna. Ja? Pa nima šta ne može ova klima da reši. Ajde. A ste se modernizovali? Za minut dva ima da osjetiš poboljšanje. Jesi ti nameštila? Jesam. Šta mislite o ovome ovako? Čekaj da vidim profil. Jao, što ti lepa zatupasna, ovde glava došla. Onako je neko masno, znate. Pa to ki smasni ti ga. Pa to. Ja mislim da je to moderno. Čekaj, malo mi šiške smetu. Vidi nešto šiške prema dulje. Nešto drugačije, jel da? Slavojka, pa ovo puva mnogo bre, sad mene nešto ladno. Tehnika narodu! Sada će klima sve da reši. Sad tebe vrućina. Ma ladno mi je bre, kako sad mi je vrućina, ladno mi je, smrzao se nešto dugo. A malo pre ti je bila vrućina. Jest. Pa koncentriši se. A sad ti je šta? Sad mi je ladno. Ti dosta 22. Ma dosta, pa dobro. Kako čo? Ma ne može, pa evo. Sad će, ajde im, si gotova sad? Na primer. Jo, razdeljak! Na primer. Mislim, nisam sigurno ja, ali ako vi mislite da dobro je, će dostrema. A pogledaj me sad ki nekog dečaka, onako. Jao, Zorka, šta misliš ti? Milovanje obrvama. To je onako. Razdeljak ti ljubi. Ovaj stil, ja ne znam. Nego, mislim da padaju ovi novi frajeri. To je super. Olika, sad je mene vrućina, ja bih mogao da se skinem i u gaći. Da skinem ja. Čekaj bre, sad je vrućina bre, pa sad ću da rešim bre. Nemoj da mi se skidaš ovde u gaći, hajde. Klima rešava sve. Ma da. Možda nešto ovako. Što je ta? Fantazija, to je fazon, baš me briga za sve. Super, super. Ta je gotivna. Znaš šta, ovde kod tebe čas hladno, čas toplo. Idem ja kod kuće, pa ti kad namestiš ovde to, kad popraviš sve, onda ću ja da dođem. Što da popravim? Pa ovaj uređaj, brate, mene. Čas mi hladno, čas mi vruće. Ne mogu da... Ajde, odre. Javi se, javi se. Ajde, doviđenje. Doviđenje, vidimo se. Nisam ni vidio ovo što mi dobro. Ovoj tečaj jablan je totalno odlepio čovek, mislim. O čemu se radi? Stiče se utisak, teta Slavojka, da on vas zeza. Da. Čas mu je ladno, čas mu je vruće, teče u gaće, teče u bundu, mislim. Šta je čoveku? Ti ja, bre. Pa nema da si stroga prema tijem čoveku, bre. Mali mozak, velika glava. Tačno, slavno. Sugestibilan. Prima se na svaku informaciju. Jedna ti kažem, pa ne zeza on mene. Nega? Pa ja sam zezala njega, jebem li mu levarnik. Kako? Pa nije u pitanju klima, nego njegov klimaks. A ja klimu uopšte i nemam. Ovo je mene daljinac od televizora. Kad se vreme naglo menja, deluje na sva stvorenja, gde da onda nađeš krivce koji ti natežu žice? Bre nešto nam ćorišu, protestuju i uzdišu. Širom sela, širom grada, depresija svuda vlada. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže.
smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka, svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži.